Šta je u prirodi svinja? Svinja ti može jest i kupus, može ti jest... Može ti limo od auta šta god ti odbaciš, ona će potrčati i pojest. Miša će ti uvatiti, sve živo. Šta uvijek mora potrčati? Sve jede, Profesorica, ovo večernja škola. Evo ovako, Mio jede konj U prirodi. i krava. U prirodi jede... Može još jedna. Recimo sob. Recimo sob. Morš. Ili Meso morš. Ne, jede. morš je meso jede. Pas, vuk i recimo lav. Mislim da pas ne spada u grupu domaćih životinja, ali ako vi Kako mislite nije, da spada... jel ti sad držiš kod kuće ili? Pa to nema veze s tim da li je on domaća životinja ili ne. Ima, pas je u nas domaća životinja. A znaš ono, oki doki hezofanj, ija. Kako? Evo, nova verzija. Okidoki has a fire. Ija, ovo. Rekla sam onki donki. Onki donki, sorry. A kak ide? Onki donki, da, isto. Ja sam čuo neku krivu verziju Old MacDonald's had a fire. Su tebi bolje naočale kad vidiš kroz njih ili kad ne vidiš? Kad vidim. Mislim da nisi razumio pitanje. Šta misliš šta sam te pitala? Za svoje naočale, šta ne. Za općenito naočale, voliš? Kad možeš vidjeti kroz njih ili kad ne možeš? Znam, mislim da su išli, da poslije toga sam se ja uključila kad je moja prijateljica išla u Honduras. Di u? Honduras? Da. Šta je tamo išlo? Pa niš sa izviđačima. U Honduras? Da. U zemlju Honduras? Šta je Pa Honduras? Nizozemska. Holandija?